Stav Španije prema nezavisnosti Kosova ostao je nepromenjen, a pristup Srbiji i Kosovu bit će veoma konstruktivan, navedeno je iz španske vlade za gazetu Ekspres. Španska vlada nije dala nikakav odgovor na pitanje povodom nekih najava da će ta država otvoriti kancelariju za trgovinu i kulturu u Prištini. Odgovarajući na vaše konkretno pitanje, Kancelarija za informisanje španske diplomatije nema šta da izvesti o ovom pitanju, rekla je u odgovoru za gazetu Ekspres Patricija Tortosa iz ove kancelarije. Tortosa je naglasila da stav Španije o nezavisnosti Kosova ostaje nepromenjen. Španija ostaje pri svom stavu nepriznavanja jednostrane deklaracije o nezavisnosti koju je Priština usvojila 2008. Španija smatra da je to bio jednostrani i protivzakonit akt, dodala je ona. Obrazlažući takav zvanični stav Madrida, Tortosa je rekla da je on u skladu sa međunarodnim pravom i njegovim osnovnim principima, što pokazuje da je proglašenje nezavisnosti bio akt protivan međunarodnom pravu. Uprkos stavu Španije, Tortosa je navela da će pristup ove zemlje Kosovu i Srbiji biti veoma konstruktivan. U svakom slučaju, naš pristup je veoma konstruktivan i svesni smo važnosti održavanja kontakata sa obe strane. Od njih se zahteva da prihvate neizbežnost sporazuma koji poštuje međunarodno pravo, čak i sa teškim zadacima koje će to podrazumevati, zaključila je Tortosa. Španija je jedna od pet članica Evropske unije koja ne priznaje Kosovo. Kosovo ne priznaju ni Grčka, Kipar, Rumunija i Slovačka.